Gdje bi on bio kraj? Mladost imamo. Ja imam 32.000 prijatelja na Facebooku. I oni će, one su ti koji su mladi, školovani, pametni koji mogu raditi. Znači, Bandić je super. Šta je Facebook? Sam je rekao da je informatički nepismen, imaš fanove, nemaš prijatelje. Prema tome, budi precizan, pošto ti na Facebooku ne sudiraš. Ranko, ti malo prije govoriš da bude Ostojić pristajan, daj, bude ti malo pristajan. Reka, draže, bavimo malo živosti. Budite zalbatinice, temperamenti, nemam ja problem s tim. To je razlik, zašto? Jer... Šta onda, pa čovjek je na Facebooku. Ma nije, znači, to radi se o tome da ne razlikuje fana od frenda. Nema 32.000 frendova. Tebi je žao što ti nemaš. Vi ih liga nadzirate ili kako? Ne, radi toga, pa to je javno, ko Facebook je društvena grupa u kojoj su zajedni. A ko će se s tobom preperat, mislim, ti možeš pričat 3 dana o jednoj stvari, a najkraju ne znam šta se reka. Ti kažeš, ali ovo ja sam za konkretne stvari. Ali da ne kažeš šta kažeš, brate, Vili. Najgore od svega, što sebe prezentiraš i sam kažeš da želiš kao politički amater postati gradonačelnik drugog grada u državi. Pa nego kako? To ne vjerujem. Pa ovome gradu je potrebno, ja sam ovom gradu potreban. Ovom gradu nije potrebno amater da ga vodi. Ne daj Bože da ti budeš gradonačelnik, grad bi bio unazađen. To je najveće zlo što bi se desilo ovom gradu da budeš ti gradonačelnik. Znači, ono što je najbitnije... To je strašno. Jer ti nisi za razvoj grada, ti nisi za zapošljavanje, nisi za ništa. Napokon su se razotkrili, ja znam da... Samo malo. Pa čekaj, evo sad je Jadranska pivovara. O, ide u stečaj, propala je. Pa zašto ti nešto ne ponudiš? A ja sam već urgirao, zvao svoje kolege. Pa treba spašavati ljude. Treba spašavati radna mjesta. Ja sam zvao svoje kolege i rekao im, amo mi poslati im pismo i pokušati mi spasiti u firmu. Firmu si kupio u stečaju, nemoj tako govoriti. Ali vi ste ju odveli u stečaj. I ja sam spašavao. A vaša vlast? Koja vlast? Pa nisam bio na vlast. Počeli smo s Bandića, završili smo na Facebooku. Bandić je super i on je moj favorit. Građani će odlučiti ko će od nas biti gradonačelnik.